uživo u programu otkrila sve o njegovom uhođenju i neprijatnostima koje je doživela. U realitiju Elita otvorena je još jedna debata. Današnja tema je da li treba ostati u dobrim odnosima sa bivšim partnerima, a moderator je Marko Đedović. Miona Jovanović dobila je reč i otkrila potresne detalje iz jednog od svojih ljubavnih odnosa. Ona je otkrila da je jedan od njenih bivših partnera nije mogao da nastavi dalje nakon njihovog raskida, te da je veoma često uznemiravao, pa čak i uhodio. Smatram da treba ostati u dobrim odnosima, ali zavisi kako se završilo. Da je sve kako treba, ne bi bio bivši partner, čisto da budemo u dobrim odnosima. Inače, ako se trenutni partner buni, ne treba ostati. Zavisi kako je funkcionisao prethodni odnos. I kažem da treba ostati u normalnom odnosu. Ostala sam sa nekim u dobrim odnosima, ali kad sam odlučila da ne treba više da se čujemo, presekla sam. Imala sam prvu i najtežu vezu i onda smo prekinuli naprasno. Zatim smo ponovo ušli u vezu i opet raskinuli. Onda nas je drugarica pomirila. Ja njega ne mrzim i prevazišli smo jedno drugo totalno, navodi mi ona. Taj neki je hteo da se pomiri i ja sam rekla da nema šanse i da nema potrebe za tim. On se meni javljao više puta i počelo je to da me davi. Pitao me da li idem na more i tad sam ga sinovala. Video da imam preko Instagrama nekog drugog i slao mi je poruku datuma naše mesečnice. Moji su mi govorili da je dobar dečko i zašto nisam ostala sa njim, dodala je ona. Nije mi bilo jasno zašto nekome čestitati rođendan. On je hteo tada da obnovi odnos. Zašto onda mene napraviti ludakom kad sam rekao da ne treba čestitati bivšima rođendan, jer je to nagoveštaj pomirenja, rekao je Ša. Napokon poljubac su bili te poruke kao gde si, šta si, jer sam se ja sa Stanislavom brzo smuvala i išli smo na more, rekla je Miona.